liberace, liberace. Mekice, daj mi peške i vodu. Radionica majstor Hranislava? Jeste, jeste. Ja sam majstor Hranislav. Drago mi je. Ljubiša. Iz Kovina. Aha. Nadam se da ćete me pozvati u vašu prelepu radionicu da malo porazgovaramo. Hoću, izvolite. Samo izvolite. Ba ne, sine, ti sutra dođi. Ovo je moj Mikica Šegrt. Čuo sam da ima zlatne ruke. Da ume od babe devojku da napravi. Da, ako mislite na Pavicu, da. Izvolite. Posle vas. Hoćete da popijete nešto? Može, ukoliko imate onog vašeg čuvenog soka od zove. Vi znate ko sam ja. Mislim, znate kako me mehaničari zovu. Joj, ja ne izlazim iz kanala, znate. Ne znam. Ljube Van Dam, Ljube Balboa, Ljube Laza, Ljube Diagnoza, Ljube F. Da. Ljube Platipus. Zato što sam u isto vreme i nežan i otrovan. Yes. Kao Platipus. Znate što je Platipus? Čudnovati kljunaš. Stara škola. Sve zna. Platipus je možda i nadimak koji me najbolje opisuje. Znate zašto sam ovde? Da, znam. A zašto? Vi tražite majstora koji prepravlja Toyotu. Koju Toyotu? Ne znam. Pa priča se po gradu da ove Toyote MR2 prepakuju i da ih prodaju ko Ferrari. Pa ko bi to radio? A u ostalom, ko ne zna razliku između Ferrarija i Toyote, pa i treba da ga prevare. A znam, u MR2. U koji auto? U Ferrari. Osramotili su me pred celom Srbijom. Kad sam otišao kod majstora Steve Lotusa da urade mali servis na mom Ferrariju, oni se tamo nešto smeškaju. I pitam, šta smeškate, majmuno, radite mi mali servis. Oni neće ništa da kažu. Završe oni mali servis, ja sednem u svog Ferrarija, odem po svoju devojku Gabrielu u Lazu, odem na otvoreno odeljenje po nju, stavim je lepo u moj auto i mi krenemo. I na raskrsnici, baba me pukne. I ja kad sam na crvenom svetlu, kad sam stavio, to je Ferrari. Kako je krenulo zeleno, baba me pukla, ja izađem i šta da vidim? Otpao git, a ispod Toyota! Toyota, alo, je li normalan čovjek Toyota? I šta ja da radim? Ja ništa gledam u nju, gleda ona u mene, vidim gde sve ovo ide. Raskinula sa mnom. Ostavila me. I to ne zato što je materialista. Nije Gabriela materialista. Nego zato što sam je ja lagao da imam Ferrari. Ja nisam znao da nemam Ferrari. I šta sad da radim? Ja to poštujem. Ja poštujem njenu odluku. Neću ošto da se mešam. To su ozbiljne stvari. Ali neko ovo sad mora da plati, ljudi moji. Vidite, ja imam spisak majstora koji su u stanju da urade tako nešto. Krlež Vala, on nije. Ali neće gitovati bar 6 meseci. Moma i Golja, eno ih u kanalu. Kunu se u majku da nisu. Radio sam im toplog zeca. Verujem da nisu. Aca Kukić, pokušao je da pobegne, ali sam ga sustigao kod kružnog toka i ispali su mu naprednjaci. Tako da, još samo jedan majstor ostaje sa ovog spiska. Slavko.
Svako ima ovlašćeni servis. Nije Boranija. Smeta da zapalim. Hvala. Ovo ne deluje kao uopšte da je delo majstora. Vidi se da taj čovjek nema zanat. Gitovano je nekako bez pripreme. Ovo više deluje kao da su ruke nekog halavog preprodavca automobila. Da li znate gde bi on mogao biti? Pojem. Ako mi kažeš gde se krije, ti i tvoj grbavi pomoćnik ste slobodni. Ako ne, napravit ću vam igru smrti na zmajevom gnezdu, na zmajevom putu 2. Na leđima. Znači, tu se krije umetnik. Ljubiša, gori si od Krigera. Šta si rekao? Neka si ga. Ej, neka si ga malo. Pa znaš što, pa preteruje. Preteruje s tim buđenjem. Sad se neće pojavljivati bar 2 nedelje. Dali smo mu jednu roditeljsku, jednu vaspitnu packu. Znaš šta, ima ostalo još par ovih. Pa šta? To da se tera na otpad, bre, da ne bi neko slučajno kao ja ostao bez Gabriela, jesi ti normalan? Pa jo, znaš šta, žali Bože, mislim, na otpad, to su dobri Audi. Mislim, nisu original, ali, znaš kako je, naš čovek, on voli status, voli skupe automobile, voli da ide, što se kaže, bez kurca u svatu. Pa može i tako da se kaže, ali voli da ide preko svojih mogućnosti. Razumeš? Pa ja, i onda sam ja mislio da ti nađeš ove svoje pacijente. Ove prijatelji iz kraja. Znaš da 20% je tvoje. Ne pada mi na pamet da kaljam obraza tu sviću. Jesi ti normalan čovjek? Jesi normalan čovjek? Dobro, 50. Mislim, jedan Ferrari tebi, jedan meni. Dogovoreno. Idemo onda po Gabrielu. Sad će ona da vidi ko je sirotinja kad ja s 2 Ferrarija dođem. E, sad će da vidi. Bravo.